Rukometni klub Metaloplastika dodelio je sinoć priznanja za Aleksandra Gligorića za 30 godina rada i Milovana Đenadića Đenku za radni staž oficijalnog spikera dug 25 godina. To dolazi! 1-0! 25 godina poznati glas vatreni navijači Metaloplastike slušaju na utakmicama. Milovan Đenadi Đenka, četvrt veka na utakmicama bodri plave i slavi svaki gol sa navijačima. Od danas nosi počasni dres Metaloplastike sa prezimenom Đenadić. Kao da je proletelo u jednom trenutku, ni sam ne mogu da verujem, 25 godina, kraj oktobra 95. trener je bio Veselin Vujović. Počeo sam da radim taj posao kao oficijalni spiker Metaloplastike i evo, do današnjeg dana ostao na tom mestu. Zaista gledao kako masa momaka kreću od ničega, od nule, postaju velike rukometne zvezde, zarađuju velike novce, ali uvek su znali i setili se Đenke da stanu, da popričaju kad god su u Šapcu. Razlike u principu nešto nema, osim što je srpski rukomet sad baš na niskim granama, baš što se tiše ligačkog takmičenja. Metaloplastika opet ima ekipu da bude u prve tri i nadam se da će tako i biti. A ovo što su se setili zaista je divno i lepo i govori o Metaloplastici, o njenoj veličini, o tome da klub vodi računa i o najsitnijim detaljima. A ovaj poklon će mi zaista služiti, eto, da ga ostavimo amanet svojoj deci, unučadima, da kad pogledaju Đenka 25 godina, znaju odmah da je to bilo u šabačkom Metaloplastiku, s kojom sam prošao i kompletno seka ligu, putovao u Slovačku, Hrvatsku, u sva mesta gde su Sloveniju, gde smo igrali i gde su zaista, tad sam shvatio putujući koja je veličina ime Metaloplastike u Evropi i dan danas. Pored Đenke, priznanje i dres sa svojim prezimenom dobio je Aleksandar Gligorić, čovek koji je već 30 godina u Metaloplastici. Stvarno sam počastvovan i iznenađen. Setili su se za moji 30 godina koji su eto prošli i drago mi je što sam u tako velikom klubu proveo svoji 30 godina. Nadam se da sam dao neki doprinos i veoma mi je drago i još imam samo želju da postanem i prvak sa mnom u toku mog radnog staža. I to je to. Zahvalio bih se svim mojim saradnicima koji su radili sa mnom, koji su sada direktoru Stojanoviću, koji se setio i on, eto, stvarno neizmerno sam srećan zbog toga što sam u tako velikom klubu kao što je Metaloplastika. Metaloplastika, klub sa tradicijom i ime koje je proslavilo Šabac. Pored igrača koji su zaslužni za to, ovoga puta klub se zahvalio i ljudima koji su zaslužni za uspehe, ali su van terena.